Na kona ide, pa neki ide kod hoće. Baš nas briga. Jer su me ugradili, ali šta možem, dobro je sve. Da samo dinem živa i zdrava, da vidim da je ošla. Nije jednostavno, mora pričati sve ukog se šta ne desi. A ukog se desi, nije jednostavno, ništa. Ko nije doživio? Ko nije doživio. Kaže meni doktor, nemoj gledati, jer sam ja tebi rekao da ti prije moraš odradosti srći neko od... Da neće srce izdržati? Ne, ne. Hoće, hoće majko. Da vidiš. Ne, ne, nije mi bilo jednostavno. Ne bi mogla gledati. Hoćeš, hoćeš majko. A kažem Hurki. Kad si dosad, ti ćeš opet odrati majko. Kad vini. Da se nosi vodinu bolnicu. Ti kažeš? Ja. Misliš da neće biti lako, neće, jel ne? Ne. Izdala mi je, dobro srce. Pa bolje, ako ti misliš da će biti tako, bolje ja se sklon... Ja jednostavno kažem Hurki kad bi to se desilo vodine. Da ne gledaš? Vodim, ja. Pa kad se sve završi, onda... Evo, dok me dovedi, ali da vidim kod doktora. Ja, ja. Zdravlje je najpriči. Jer me čini mi je Boga mi srce. Pa je, pa šta se sve preživilo, dobro, ikako? To mi je krivo. Nemoj si ne maskirat na nam, ne moramo mi pa ništa promijeniti. Pa ne mogu, moram se sikirati bolikaja, zašto smo onda košli? Pa ne, treba rata, nemoj se plaho sikirat, čuvaj zdravlje. Ne mogu sad da podnesim ništa. Ne mogu, došlo za kraj i njoj, došlo i meni. Koja će prije, ne znam. A ona, da. Eee. Reda je da ona ide prva. Daj Bog, da ja mislim da će otići ove godine. Trebala je u aprilu, ali eto... Ja, ovom. Pa ne znaju šta ti. Mogu oni ovako kazati pa 20 godina sa mnom horoge. Ja njima ne vjerujem. Ja sam rekla onom advokatu. Gdje ti to teraj i gdje ti to goni dok nisam našla ja Boga. Da ne pravim bela, jel? Pa ja nisam našla, oni su sa mnom i sa Bagerom 20 godina pjevali, a da neće s vama gdje je presuđeno. Sam bugani. Gdje ti to okreni. Oni mogu, oni lažu, oni samo lažu. Rođeni na laži. Auf. Srpska priča i politika se zasniva na laži. Oni lažu, a naši vjeruju dosti. Pa i ne vjeruju majku, ali eto. Ne vjeruje sine poj. Evo ovako u ovoj kutiji, finoj. Valjda će ovaj Kur'an biti uzrok da ako ona Bog ode. Prva. Ako Bog da. Ako Bog da. Ali nam ti još dugo doživi da se boriš ovdje za... Svi ako Bog da. Bog da. Svi ako Bog da. Da sema Bog da, lijepi eto život i lijepo sve. Zahvaljujem vam se, na ovom se zahvaljujem. Da ti nama poživiš u živom. I da vam lijepi Allah kabul učini na onom se. Tako ćemo i vašem udružstvu. Ako Bog da sljedeći put kad dođemo neće biti... Da sjedimo na livadi tamo. Da neće biti ove štale i vamo. Ako Bog da. Ako Bog da. Da jedno janje zakoljemo tamo. Ako Bog da, vola ako treba. Vola ćemo ako treba. Da te dala dadne zdravlja. Mi te puno selamimo. Od nas i od onih koji nisu mogli da dođu iz Ence. Prenosimo ti selame. Uz dobro lavo da ti dadne još puno zdravlja. Ako Bog da. Da živiš. I da ako se vidimo ako Bog da. Čim prije. Pa vjerujem. Ko ne može, jer vjerujem. I usta da ne može. Hvala vam što ste mi doveli u moju mladinu.